kao što sam rekla na samom početku jutra, sa nama je naša draga Violeta Milošević, direktorka Valjevske biblioteke Ljubavine Nadović, uvek sa povodom. Ovaj put je zaista jedna lepa akcija u pitanju. U pitanju je, dakle, razmena darova koju organizujete u saradnji sa izdavačkom kućom Clio. Dobro jutro, Violeta, najprije. Dobro nam došla. Iako si, evo, bolesna došla, ipak si skupila snage da nam se pridružiš. Reč je reč. Obećanja sam dala, tako da sam potrudila se da zaista dođem i da predstavim ono što mi možemo da ponudimo našim građanima, a i zbog vaše televizije, naravno. Nastavi ili da podsjeti. Razmena darova. Pa eto, to je jedna povod za razgovor o tome šta biblioteka nudi svojim građanima. A ja mogu reći da mi u suštini poklanjamo uvek građanima. Od varijante da su to knjige koje omogućavaju da provedu lepo, slobodno vreme, do varijante da unapređuju svoje znanje, da se školuju, da se obrazuju ceo život. Akcija Razmena darova je nastala kao rezultat sporazuma koje smo mi sklopili sa izdavačkom kućom Clio, sa kojom dugo godina uspešno sarađujemo. Mislim da objašnjavati više o izdavačkoj kući Clio nema potrebe iz prostog razloga što oni imaju zaista jedan visok rejting. Od 1990. godine postoje na ovim prostorima. Bave se jednom širokom oblašću i njihove publikacije su zaista kvalitetne, ozbiljne i često naučno utemeljene kada se radi o nekim naučnim istraživanjima. Sporazum sa izdavačkom kućom Clio podrazumeva da ćemo mi tokom cele 2018. godine poklanjati knjige našim čitaocima, a istovremeno Clio poklanja iste te knjige i našoj biblioteci, na čemu smo mi beskrajno zahvalni. Što se tiče čitalaca, imamo jedan mali uslov. A to je da dobijemo jedan feedback, da dobijemo komentar onog čitaoca koji će knjigu dobiti. Mislimo da to nije previše što tražimo. Da jednostavno ne tražimo nikakav stručan kritički komentar. Tražimo analizu, jednu ljudsku, čitalačku analizu, komentar o knjizi, utisak o knjizi. Naravno da ne bude banalne prirode. Dokaz da je knjiga pročitana, je li tako između ostalog? Pa ne samo da je dokaz da je pročitana. Prosto izdavačku kuću Clio interesuje i kakav odjek imaju njihove knjige kod čitalaca, znate. S druge strane, ako vam neko nešto daruje, pa jedan mali uslov nije zaista preveliki, a govori o jednom zajedničkom delanju i prosto zatvorili smo jedan krug koji daje, koji nas obezbeđuje u tome da imamo dobar rezultat. Jedno pitanje, dakle, komentar može da se da, naravno, nakon dobijenog poklona i pročitane knjige. Da li to znači da kogod se vrati u biblioteku može da dobije knjigu? Ne. Znači, naši čitaoci sa članskom kartom, znači to je prosto jedan sistem koji tako funkcioniše, će se javiti s bibliotekarima na pozemnom odeljenju. Svake sedmice mi imamo drugu knjigu koju nudimo. A imate ograničen fond knjiga, pa ko se prejavi? Jedna knjiga je u pitanju. Jedna knjiga je u pitanju. Ko se prejavi, taj će je dobiti. Znate kako, nisam sigurna da je preveliki broj čitalaca zainteresovan baš za tu literaturu. To je jedna stvar. Druga stvar, nisam sigurna da je baš preveliki broj čitalaca volja da nam uzvrati sa tako jednim komentarom, pisanim komentarom koji će biti objavljen na sajtu biblioteke i na sajtu izdavačke kuće Clio. U suštini bavimo se promocijom čitanja i suštinski onoga što knjiga i delo sadrži. Prosto, ovaj put nije u pitanju dnevna literatura. Ja sam pomisla da ćete vi da delite na desetine knjiga. Pa reko šta znam. Pa mi delimo na desetine knjiga. Znate kako? Kad god sređujemo svoje fondove, sve ono što je suvišak u smislu da ga imamo u većem broju primeraka, da jednostavno se nalazi u takvom stanju da mi više ne možemo ga držati na svojim policama, mi ga ponudimo, po zakonu se već zna, postoje uslovi kako se nudi i ostalim bibliotekama i konačno ga ponudimo i građanima. I često poklanjamo građanima takve publikacije, često dobijamo poklone u velikom broju primeraka, nove publikacije i onda ih također poklanjamo građanima. To je nešto što cirkuliše tokom cele godine. Mi smo sada samo želeli da skrenemo pažnju na jednu dobru akciju koju je Clio pokrenuo zajedno sa nama i sa mnogim bibliotekama u Srbiji. Jednostavno da se suštinski bavimo čitanjem. Da valorizujemo to što je pročitano. Da kažemo, ne samo čitali smo, nego prosto šta smo pročitali. I da jednostavno se skrene pažnja i na to koliko je i izdavačima i bibliotekama stalo do kreiranja čitalačkog ukusa publike. Jer mi uvek govorimo o tome, čitajte, naravno, čitajte, uvek je dobro čitati. Pa šta bilo? Ali, s druge strane, ona druga stepenica, sledeći level je
šta ste pročitali, koliko je to kvalitetno, kakav je vaš čitalački ukus. E, to je posao bibliotekara i mi na tome svakodnevno radimo. Ovo je pokušaj da se dobaci taj drugi nivo, da se utiče na kreiranje čitalačkog ukusa publike, da se ne nalazimo stalno u situaciji, da nas zameraju neke stvari zašto nismo ovo promovisali, zašto nismo nekog pisa promovisali. Prosto, trebalo bi da se veruje onim koji su godinama na tržištu, kao što je izdavačka kuća Clio i kao što su biblioteke, i da mi preporučimo nešto što je kvalitetno za čitanje. Evo, rekli ste da to nisu svakidašnji naslovi otprilike na koje naša čitalačka publika navikla. Pa šta je to što će biti poklonjeno ovog meseca? Kog žanra su te knjige? Znate kako, knjiga ima puno, svi oni koji su zainteresovani mogu otići na sajt biblioteke. Svake sedmice po jedna knjiga. Ima tu i beletristike, ali u suštini to su neke društvene oblasti, neke naučne oblasti, oblasti marketinga, oblasti politike, oblasti fizike, oblasti društvenih događanja. Prosto sami će čitaoci videti, ali kažem, ima i beletristike. Ozbiljni čitaoci takvih ima, znači akcija je dobro krenula, znači ima zainteresovanih, će znati da cene vrednost. Dobro, vi delite jednu knjigu, jedna osoba će dobiti, svi drugi su zakasnili. Pokloni stižu svakodnevno. Ja moram da pomenem poklon izdavačke kuće Prosveta i izdavačke kuće Samizdat. Izdavačka kuća Prosveta je ovih dana poklonila dva vredna kompleta. To su kapitalne izdanja Slobodana Jovanovića i oni se od pre nekoliko dana nalaze u našem podzemnom odeljenju. Mislim da je to nešto što je reaktivno, može se reći ponovo aktivno, tako da mislim da valja podsjetiti naše sugrađane da mogu pozajmiti te knjige. Zahvaljujemo se naravno izdavačkoj kući Prosveta. Izdavačka kuća Samizdat je objavila naslove vezane za Kosovo u tri toma. Vrlo aktuelne i atraktivne, mislim, s obzirom na ovaj moment istorijski i društveni. Cijela ta akcija se sprovodi pod, mislim da je pod ovlašćenjem i pod podršku predsjednika države, s prostog razloga što se dotiče zaista gorućih i vrlo suptilnih pitanja kada su u pitanju Srbija i Kosovo, tako da se te knjige nalaze na našim policama. Građani mogu također pozajmiti ih, a Samizdat nam je omogućio da mi možemo te publikacije pokloniti i drugim bibliotekama u našem okruženju, jer mi smo nadležni za 5 opština, tako da ćemo mi pokloniti neke od tih naslova i kolegama u ovih 5 opština. Inače, kako se informišu naši sugrađani kada mogu dobiti na poklon tako neke knjige pa da se jave na vreme? Uvek su to članovi pa ih informišete kada dođu u biblioteku ili na vašem sajtu ili kako? Mi smo vrlo aktivni na sajtu. Naš sajt je redovno ažuriran i sve informacije koje su vezane za usluge korisnicima oni mogu dobiti na sajtu. S druge strane, mi šaljemo svoje informacije mailom velikom broju građana, tako da zaista se trudimo da niko od njih ne ostane neinformisan. Naš oglasni prostor u Karađorđevoj ulici služi upravo za oglašavanje svih naših programa i građani se često tu mogu informisati. Sve što je novo tu se nalazi, ne samo vezano za programe biblioteke, već i za programe drugih ustanova kulture. Kažem, ustanova kulture zaista nema uslova da mi reklamiramo bilo šta drugo što je van kulture. A tako da ne zamere oni kojima ne bismo prihvatili da se tu oglašavaju. Pored toga, biblioteka redovno ima mesečnu produkciju, svakog meseca imamo produkciju svojeg materijala informativnog, šaljamo pozivnice za sve svoje programe, flajere, plakate i mislim da smo u tom segmentu vrlo vredni i vrlo produktivni, možda čak i jedini realizujemo na taj način promociju sopstvenim sredstvima, moram to da istaknem. Evo, mislim da smo dosta rekli o poklanjanju knjiga i toj akciji koje su ostale. Evo, već utorak imate jedno književno veče, ali tako, i kojih još dešavanja ima u narednom periodu? Pa evo, mart mesec je negdje blizu polovini u stvari. Ostala su dva važna, značajna programa. Svake godine, tradicionalno Gradu na daru, u okviru proslave obeležavanja Dana grada, mi dovodimo u Valjevo nekog od značajnih pisaca. Svi su značajni, naravno, ali potrudimo se da to bude nešto što je aktualno i atraktivno. Ove godine je to Vladimir Pištalo,
sa njegovim romanom Sunce ovog dana. Mislim da je javnost dovoljno informisala o tom romanu, pre svega što se u fokusu ove priče nalazi Ivo Andrić, imajući u vidu jubilej koji je obeležavan, imajući u vidu pisca kakav je Vladimir Pištalo, jedan od naših najprevođenijih i najznačajnijih srpskih pisaca koji upravo čekamo da za koji dan sleti iz Indije i da dođe u Valjevo. Znači, posle Indije i gostovanja tamo, on dolazi pravo u Valjevo na naš značajan program obeležavanja Dana grada. Da kažemo da se to održava u svečanoj sali Valjevske gimnazije, utorak 20. mart u 20 časova. Sve je u znaku 20. Evo, u pozivu upravo za ovaj događaj napisali, izvinili ste se što će zapravo književno reče biti u svečanoj sali gimnazije, mada to nije neadekvatan prostor, potpuno neadekvatan. Iz razloga jer nemate dovoljno mesta da primite sve zainteresovane u prostoru Valjevske biblioteke. Dokle se stiglo sa tom pričom i idejom da se Valjevska biblioteka proširi na nekom drugom mestu i da li još uvek ista institucija u pitanju? Pa ja pre svega hoću da kažem da mi program Gradu na dar organizujemo uvek u sali Valjevske gimnazije, jer prosto je primerena događaju i prazniku, jer mi nemamo primeren prostor. Ali je išlo jedno izvinjenje i za druge događaje. Išlo izvinjenje upravo zato što mi definitivno više ne možemo u prostoru naše čitaonice, za koju sam ja uvek govorila da je 3:1. Ne možemo organizovati kulturne programe jer smo počeli u tom prostoru da smeštamo fond. Znači, više nećemo imati ni čitaonicu, ni prostor za književne programe, ali moramo imati prostor za knjige. Jednostavno, knjige se moraju smeštati u skladu sa standardima. Šta god ko mislio, ja moram da podsjetim na naše standarde i fond od oko 160.000 knjiga. Ne može niko očekivati da se on pakuje na sumice, razumete? One moraju biti spakovane tako da ih svakog momenta možete naći, da ih možete pretražiti, što mi činimo bezbroj puta u toku dana, a ono što je najvažnije, da ih građani i korisnici mogu pretraživati i pronalaziti. Znači, mi smo sad u situaciji da ubacujemo police u čitaonicu i tu smeštamo knjige i zato je usledilo to izvinjenje ne samo onima koji dolaze na programe, već i onima koji žele da organizuju programe sa bibliotekom i u biblioteci, jer to više nije izvodljivo i nije primereno kvalitetu koju mi očekujemo kada organizujemo kulturni program. Sve to govori da je hitno sada rešenje. Ja moram da kažem, ja se beskrajno zahvaljujem Valjevskoj gimnaziji koja nam je uvek izlazila u susret. Ja ne mislim da ćemo mi, organizujući program u sali Valjevske gimnazije, umanjiti kvalitet. Nije to bila reč, da. Stvar je u tome što jednostavno svaka institucija mora graditi svoj identitet. Odnos prema ustanovi se gradi kroz verovanje, poverenje, verifikaciju kvaliteta rada. Biblioteka mora imati svoj identitet, a identitet je između ostalog vezan za prostor. Zato smo mi u priči oko novog znanja biblioteke na jednom dobrom putu, čini mi se, zato što postoji dobra volja i nije više to samo inicijativa. To su sad već realizovane aktivnosti u relaciji Valjevska biblioteka i lokalna samouprava, odnosno grad Valjevo. Preduzeti su koraci i mi smo na dobrom putu da bi se zgrada Doma vojske stavila u funkciju naše biblioteke. To nije tako jednostavno, pored toga što postoji dobra volja. Znači, potrebno je uraditi sve dobro i ispravno u skladu sa zakonom i u skladu sa uslovima u kojima se mi trenutno nalazimo, da bismo doveli do toga da ta zgrada bude privedena toj nameni. I mislim, ja imam velika očekivanja kada je to u pitanju, ali imam i veliku bojazan koliko smo brzi, koliko smo efikasni, koliko smo to dobro. Dakle, odobrenje za prostor Doma JNA je konačan da tu bude biblioteka? Ne. Ja sam rekla da bismo došli do toga da se privede. Znači, postoji veliki broj aktivnosti koje treba sprovesti. Jedna od njih je da se dobije zvaničan papir na kome će pisati da je ta zgrada. A tek onda sledi preuređenje Doma JNA za potrebe biblioteke? Zgrada se ne može preurediti arhitektonski i na sve druge načine ukoliko ne postoji papir da kome piše da će da grad Valjevo ustupa biblioteci na korišćenje za bibliotečko-informacijonu delatnost. Ali ja kažem vam, postoji veliko poverenje, postoji velika želja i volja, ali postoji velika bojazan. Prosto kad vam neko ukaže poverenje, kada neko od nas nešto očekuje, postoji bojazan kako ćete to uraditi. Mislim da je to sasvim očekivati. Dobro, dakle, u narednom nekom periodu očekujemo biblioteku u novom prostoru. Mislim da Valjevci zaslužuju. Ja to stalno govorim, ali sad je prosto moranje.
nije više stvar. Što se tiče nas, to je moranje. To nije pitanje gde će od nekog nas sedeti, znate. Sasvim je sve jedno da li ćete staviti stolicu sa ove strane ili sa one strane. Ja to ne govorim zato što zaposlenima u Valjevskoj biblioteci trebaju nova mesta gde bi seli. Ili gde bi neko... Ne, nego prosto za knjige. Građani Valjeva zaslužuju zgradu po meri budućeg vremena. Zgradu po meri jedne ustanove celoživotnog obrazovanja. Ja sam ovih dana pokazivala nekim svojim poznanicima zgrade biblioteke. To su ustanove kulture, obrazovanja, kulturnog turizma, umetnički prostori. Jednostavno, to je nešto što Valjevo nikad nije imalo, a mislim da zaslužuje. Ileta, ja bih voljela da se nas dve pričamo do kraja jutra, ali evo, da li je ostalo nešto još važno da najavimo od programa za Mart mesec? Yes. Utorak 27. u 19:00 u svečanoj sali Valjevske gimnazije. U gostima su nam direktor biblioteke Matice Srpske, gospodin Selimir Radulović, koji je između ostalog i pesnik, i naš valjevac Miša Jevtić, koji nastavlja vredno sa svojom edicijom Odgovori. Kažem, ovaj put je to direktor biblioteke Matice Srpske, zaista dobar povod da se vidimo u Valjevskoj gimnaziji. Evo, nećemo najavljivati april mesec, zato će nam doći ponovo, je li tako? I zaboravit će se šta je rečeno. U svakom slučaju, rekli smo, sajt se ažurira redovno i sve informacije su tamo. Hvala tebi na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vama, prijatno.